Halo? Dobar dan. Je li to hotline preduzeće? Da, servis za hotline. Pa ništa, mislila sam da vidim ili imate, da se prijavim. Da, godina. Punoletna sam. Jeste. Može. Kako da ne? Radim sve. Sve može. Koji žanr? Pa, ne znam, evo sad omazo. Odlično. Dajte mi. Pustite. Pustite me uživo. U čemu plać? Plaćate? Može. Kako može i rukavice i da... Jao, za domestos ću da radim i ovaj. Kako mi se zove ono kad je otpoza... Eto! Hvala. Ide. Da. Ma dahćem. Kako? Pa ja počela bi već. Hvala vam. Hvala vam. Hvala. Bešte, deco. Skloni se, baba. Izvinite. Može.